Iskreno ne znam, ne... Samo se okreni ka njima, kolege tamo... Da li to znači da ne pratiš scenu, scenu i da ne čitaš uopšte naslove? Da li to znači da ti ne pratiš uopšte scenu, scenu i da... Ja pored svog posla nemam vremena da napim, tako da... A dobro, kažeš pored svog posla, tvoj posla je petak, subota, jel tako? Misliš, šta radiš ti ovim danima? Između ostalo. Generalno. Radim danima. Da. Odmaraš. Odmaraš. Netflix i moja žena. Da, čuo neke veće teme u svatbi. Ti sam već proželio, piše se o davanju svatbi tvoje majke. To tačno? Rekla... Sledeća tema, nekretnina na Zlatiboru. Možda je to lepa želja zapravo. Pa vidi ovako, ono što ja imam, a to niko ne zna, to je ozbiljna tema. Ono što ja nemam, to je još ozbiljna tema. Ja da sam bio pametan, ima bi mnogo, mnogo, mnogo apartmana i svega. Pošto mi nisam bio pametan, nemam, tako da... Ali nikad nije kasno. Evo tako ne znam si posjetio da se to bude sam. Kako se to doživio? Kako se to doživio? Došlo je 5 godina za svoje nesreće. Ja sam... To ljudno se probudio 5 halki. Stop! I ne znam što se dešava. Ne mogu da spavim. Ne kažem, bače, ja ne mogu da spavim. Kao kao neki je luda noć. I uzeo sad i problem. Ali jedno nije da isključeno da je ovo dvije čupove. Jedna se pošto da je sada je strategija sebe. Ustrića kome se da je to sada je prošla samo sada je padao u ovom svijetu. Ono ko se čuvao. I to je nešto ružno, sve što je ružno sada je ovo. I da je dalje. Nakon, recimo, kao interija braka, prva dva meseca braka, kako su prošla? Je bilo sve idilično ili bilo malo haos? Mislim ovako, jedino što mi stvari je to što nisam imao nedostatak, što čekam, ona što se ona posla one godine. Malo pre si bio rekao da se u život svoje majke ne mešaš, mislim, neće da bude bezobrazan i da me zvučeš pogrešno, a da li bi volao da se ona, eto, posle sve što je bilo desilo u vašoj porodici, ona da kaže nekako i ostvari i da je pored sebe ima neko ko, ko će biti to sa njom? Vidimo. Moja majka je prela osoba, jednostavno ono što ona uči u životu, ja ću pokazati, ona je mlada žena. Znači, mog oca više nema, ja koji znamo puto da ja joj sad branim, nego šta ko sam vidio da izlaze naslovi, branim joj svatu, branim joj vezu, ono, to je bilo jako glupo, ona je moja osoba i treba da nastavi dalje. Jednostavno, Dragan, je čovjek koji nju usrećava, koji nju usrećuje, koji nju pruža pažnju. Ja to podržavam. Dokud je ona srećna, dokud je ona zadovoljna, ja sam, tako da jednostavno nema šta dalje da kažem. Ja nju podržavam i tako. Kao što je ona podržava mene u svem mužu. Tako da to. Razni nastavi izlaze, razne knjigosti, da podrani, sve je jasno, svi znamo, sve naravno, ali nećemo da se znamo, da kažemo da ovo, ovaj, jednostavno, samo mi bude dobro pravno i dobro. Šta će? Ne mešao se u njen život. Ona je žena koja ima dugo godine da zna šta hoće, šta neće. Darko, jesi se čuo pa sa svadbe sa Anom? Kako si provela? Kako? Sa Anom, jesi se čuo pa sa svadbe? Kako si provela? Šta ti je rekla? Ana. Ana, da. Sević. Da. Nedeljković. Nedeljković sad. Kako se provela? Kako si provela na svadbi? Kako je bilo? Pa ja mislim da se provela
najbolje. Jer, nedavno si izjavio da ćeš za 5 godina da se povučeš, da, odnosno da se penzionišeš. Jel imaš u planu čime ćeš da se baviš? Ako ćeš iskreno, ja da mogu sad da se posla sve. Ali jednostavno moram nešto da napravim i da steknem, jer nisam bio pametan kad je bilo moje vreme, tako da smatram da posle 5 godina, ako budem ispunio svoj cilj, da ću se povući, ako ne, znači ću da krenem od toga. Ali imaš nekog u glavi čime bi se bavio posle? Ja? Da. Poljoprivredom, u Vojvodini si, pa što da ne? Radio bi papriku ili revolucija. Dobro, to može da... Ja sam osoba koja je jako iskrena i jako drži do sebe. Smatram da će ljudi da prihvate to ako si iskren, ako si tako kako jesi. Ne možeš da podaš malo. Novinari, nažalost, su ljudi koji sam ja ceo život uvek iz poslova, uvek sve do dobrog, ali na kraju ispada ja najveći loš. Meni je više stvarno, malo mi je više preko glave sve. Ne treba ljudi da se krivi, ne treba više ljudi da. To što mnoge moje kolega, a mnogo bolje prolaze od mene. Ja znam da ovaj dječko ovde, on je sa hajpa, ali nisam, tako? A isto? Evo ja sam. On je sa hajpa. On je? A vidiš gore? A isto to, šalim se. Mene apsolutno ne zanima ko je na čije strani, mene samo zanima da mene ljudi poštuju tako kakav ja sam. Ja sam uvijek ispoštovao sve i želim samo da mene ljudi poštuju uvijek. Jedino što vam kažem, nemojte da me smarate za ključno. Ja ću biti iskren, ima saradnje sa svima, ako možemo da napravimo normalnu saradnju, normalna pitanja i normalno sve iskreno. Ja sam jako iskrena osoba i više mi je s***** sve. Dobro. Jeli, da li je neko rekao da je pijan? Ja sam pijan sam. Pijan sam i to je to šta je problem. Imam dvoje djece, svoju porodicu. Jednostavno, ne želim da više neko nalazi u moju privatnu život. Šta, ja ne smijem da se napijem da svi ostali. Nego, šta god da tako nalaziš u vrdi, to je puta 10. Evo, sad je puta 30. Ja sam najgodniji. Al sam bar iskren. Volim vas najviše na svijetu. Samo nemojte da me smarate za mene. Uživajte u nastupu i to je to. Dobro, jasno ti je da nisu samo novinari krivi za sve to, da ljudi koji te vole, koji te ne vole, publika... Šta se priča o Darku Laziću? Šta se priča? Da. Pa dobro, ali čekaj, budu ti iskren, polo toga što se pisalo, da, ne, pit, kažem samo, polo toga što se pisalo je bilo istina, polo toga ne. Ti si uvek bio iskren, rekao si... Ono što se pisalo, nema veza s ljudima, istina je mnogo gore. Čeras karma gori!